I pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati gaming, napravit ću serijal, moj drug mi je dao ideju i ako ste čuli nešto, to je moj drug koji mi je dao ideju. Da, dao sam mu. I... on mi kopira cijelo kanal. Mislim što ti meni. Jedan drugom kopiramo sa meni. Ti meni kopiraš serijal game i ja tebi kopiram... Zato što igramo zajedno, realno. Pošto... Mađa! Okej, ja ću u prvoj epizodi game igrati Cubo. Ne, ili Hey Captain. Da, to ću igrati. Znači samo to. Nije nešto. Ja ću igrati Football Star. On će igrati Football Star, on je već snimao nekih 6 epizoda. 5 epizoda, ovo je 6. Okej, 5 epizoda, ovo je meni prva, samo što sam jednom snimala sa mojom drugaricom. Barbarom. Koja je dobro panijona. Pa, da. Dobro, ljudi, obavezno se subscribe-ujte na moj i na Davidov kanal. Pošto ja radim live stream za 50 subscribera. I ja. Sa Davidom. Pa da, sa mnom. A taj live stream će biti jedan challenge, valjda. Da, ne, napravit ćemo battle. Ne, napravit ćemo mix svih igara. Naprimjer, igrat ćemo game pa ćemo preći na drugu igru i onda ćemo raditi challenge neki. A uzmi, hoćeš za 100 subscribera da radimo live stream ono podjelava? Može, za 100. Za 100 suba podjelava. Ako želite vidjeti kako se penjemo bukvalno svuda po kraju i kako se lomimo. I ako želite da vidite kako ja bez ruku se držim. Da. Ako ti drži kameru. I onda da padam na glavu. I onda da padam na glavu. Da, to tipično za njega. Samo što ćemo morati pozovemo neke drugove i da nam drže kameru i da njima govorimo podjelava. Da, Džižoviću, podjelava. 5, 4, evo odim ko sam morje. Pa ja ne mogu ni da pipnem, da. Dobro. Ako želite podjelava da radimo, 100 subscribera i dogovorili smo se. Molim vas ostavite taj sub i da stignemo do tih 100, pošto hoću da vidite kako se mi izmotavamo. Igrat ću posle ovoga još jedan i onda ćemo igrati valjda ja i Vukašin borbu, jel tako? Pa moram napraviti borbu. A ne, ja sam običao ovim koji ne gledaju... Da ćeš samo to snimati. Da ću samo to snimati i onda kad budem došli do 10 epizoda, onda ću da snimam tako. Pa ovo nije nešto mnogo dosadno, ovo. Ovo nije dosadno, posle se ubrzava, znaš kako posle bude teško. Ja sam futbolska zvezda, ja sam uličan. Ne znam šta će mi ove gume, ali ajde. Ja sam odličan futbolar. Šta se desi? Prešao sam rekord. To. Dobro, a sve. Danas igramo Football Star. Pošto bukvalno smo igrali sve igre koje ja volim. Ostao je još onaj gospodin Mišića, ako ne znam. To sam Okej, ovo bolje da presečem. Ovo se neće snimati. Znam se, snimat će se, ali nisam obećao da ću samo ovo snimati. Znači, igrat ću drugu igru i drugu igru ću samo snimati. Ovo je malo dosadno. Oh my god! Ne malo, mnogo. A što si ti uopšte ušao? Što nisi ušao u Cube? To sam prvo htjela, pa sam... U sljedeću epizodu ću ja igrati neću basketbol, nego ću izabrati jednu koju ja hoću. Već sam odjela što igram poslije. Hoćeš shop nešto, ono sa cipelama. Nemoj to. To će Barbara da snima. Okej, ja ću ovdje samo da iskličem da bi umro. Umro sam. Kobari mi je što sam umro. Dobro, i sad ćemo snimati... David, zaboravili smo da pokaži svoj profil da te zapratim. Čekaj, evo sad ću MotoFX. Koji profil? Pa na profil to gaming. Čekaj, prvo sad ću ja pokazati. Ja samo MotoFX igram. Evo, profil. Vukašino sve se zovem, ova mi je slika lava. Dobro. Nemam nikakvih neprijatelja, nemam praktice. I ako nije teško, zapratite me ovdje.
ko me zaprati dobija poziv. A nadimak mu je Leonardo Donatello. Ne, to mi je Gmail. Da. I dobro. Eto što, ako želite dobijete poziv video, samo sve što trebate da uradite, da skinete game i da ne zapratite i samo ću ja vidjeti da ste me zapratili i da dobijete poziv video. Ili me zapratite na Instagram. A pokažu ću vam kasnije Instagram. Evo, sad igram Moto FX i to ću snimati ceo video. Evo ja ću sve postaviti. Znači sad da izbušim gumu dok skačem. Znači skačem u vis i sad odjednom u nebu izgubim gumu. To je bilo. 4 sekunde još imam. Sad bolje da ne radim flipove zato što ovo stavim. Moram da stavim na zemlju. Yes. A, nisam dobio. Morao sam da flipujem. Dobro, idemo dalje. Realno je motor, ima vreme koliko može da se vozi. Dobro, znam da ima gorivo, ali za minut da se istroši, manje od minut, da se istroši nekih, platio 5000 jedno gorivo, ogromno, i sad za minut da se istroši manje od minut. 3 sekunde. Ne, pa da, ima vreme za koliko sme da se slomi, ako se ne slomi, onda ga oni ubiju. Ok, meni je bagovalo, nisam mogla da kliknem, sad sam samo kliknuo, bio na zeleno, ali... Dobro, idemo, 1, 2, 3. Ovo je bilo žudno. Pogledaj ovo kašine. O kašine? Kad budem prešao ovih 10 videa, a ti 10, danas ću napraviti valjda još jedan video s gamey, možda će biti napolje pa će biti malo glasnije, ili ću ići ako ne znam, ali nisam sigurno još uvijek. Ali opet, nije htjelo da mi klikne ovo, malo. Znači danas će biti 2 epizode gamey, a to očekujete to 100%. Da li A ukoliko ne bude bio napolje, ja ću samo napraviti. najnerealnija igra je hokej, znaš zašto? Jesam, ja bio streamao. Da sam zaboravio, ja nisam igrao samo hokej u jednoj epizodi. Ja imam da radim to. U sljedećoj epizodi. Sljedeća epizoda će biti samo škola hokej. Meni kill. Ljubav isto dobro, ne? Meni će biti druga. I meni. A ja sam u prvoj epizodi što sam im pokazao, nekako sam više igrao. Meni će biti 3. epizoda zato što sam imao Skyler. A slika je fiš. Ja reklamiram, ako ne znate, Dori, ribu. Znam se, ne reklamiram. Dugo ti velike pare. Pa da, duguju mi velike pare. Stavio sam da mi to bude slika videa i niko neće lajkovati, tako da mi oni duguju pare. Znam se, ja neću sam... Dobro, idemo. Ja sam izgubio vreme ovdje. Pa neću makar što ti... Meni je ovo sporo, ne? Koja mi imam? Samo daj. Jel se snimao moto opet? Snimaš. Jel se nekad izgubio vreme? Ne. Dok sam snimao nisam. Ja mislim da nisam. Ja sam 2 puta izgubio vreme i 2 puta izbušio gumu. Ja sam jedno milion puta izbušio gumu. Dok nisam snimao. A ja dok sam snimao? Glavu. Što sam uradio? Eto ga. Jedan tu da pređe high score. Ok. A koji ti high score? 12. Još 10 puta još 10 rundi i gasim. Ovo igramo je strašno. Samo 10 rundi. Da, ne. Stomak. Dobro, još 9 rundi. Evo da bih sam 6 sekundi.
Oh my god. Došla sam rundi. Kako vidim? Da pričati svih ovih povreda. Na 7 rundi. Kako sam povredio loptu? Još To je 16. pitanje. Da. A dobro kada ga pogodi znaš već gde, normalno se povredi. Aha, povredi se, pogledaj kako sporo ide. Ide 3 km na 3 sata. To. Znači 1 kilometar. Oh my god. Još 5 rundi. 3 metra na 3 sata, znači 1 metar na 1 sat. To je mnogo. Ja mogu više, ja mogu 2 metra. Ne, to je mnogo. Ja mogu manje. Da. Još 4 minuta. Da li je ovo realno? Ovi od tolikog padanja na Prošle glavu, sezone smo snimali ovi od zajedno tolikog catwalk. padanja na glavu i da li hoće da radi flipove. Mislim to, ako ove epizode se još vjerovatno nisu snimile, u streamu, se vjerovatno još nisu snimile, snimili smo ih, ali nam se nisu objavile, sad se postavljaju na YouTube. Pa ako su se već postavile, obavezno pogledajte tu epizodu da se igra dalje da će bol, u 2 runde, pa onda pogledajte ovo ili obrnuto, bilo kako možemo. Još 2 runde, ne mogu više vidjeti. Znači mi snimamo jedan live stream. Da snimat ćemo za 50 subscribera. Još jedan. Zadnji rund. Ne, glup je live stream za 50 subscribera. Bolje neki challenge za 50 subscribera. Hoćeš pođe lavić? Ne, za 100 bolje. Da, za 100. A šta ćemo za 50? Za 50 ćemo... Dobro, ljudi. Ne mogu više. Umro sam, bukvalno sam umro. Ja Ja se sam toliko... znojim. Bipno mi dajde, ja se znojim. Dobro, Ja umirem. lajkujte, šerujte, subscribeujte, a mi se šerujte, vidimo uskoro. Pogotovo. Čekaj, ali subscribeujte Ja sam završio. zato što za 50 radimo jedan challenge. Pišite u komentarima koji challenge da radimo, a mi se vidimo uskoro. Poz. Ili ćao. Pre sam govorio ćao, a sad je novo, tako da poz.